Jedan ludide singerica. Niko ne izvadio pištolj, prijatelju. Šest novinara najgore televizije u Srbiji. Ja sam šokiran. 54 minuta. Sad kad bi ja se izula i udarila te po glavi. Čisto pišanja. Ko izlazi kao pobednik? Zamislite da baka prase prozove ljude što su materialisti. Ili da Janko prozove ljude što su skemeri. Ili da ja prozovem ljude što su neodgovorni, nezreli ili zaboravni. I sad zamislite najgoru osobu koju poznajete. Znači ono, fekalija u ljudskom obliku. Znam da ih imate par u životu. Zamislite ih. Mnogo je bitno. Zamislite vam takva osoba priča kako treba da se ponašate. Ta fekar u ovom slučaju je Informer televizija koja je do skoro bila samo najodvratnije novine u Srbiji. Pitajte roditelje ako ne znate šta je Informer. A u posljednjih godina nas su postali i najodvratnija televizija u Srbiji. Poznati po tome što su ugostili osuđenog s**lja. Ne spadam se. Ti ljudi nalaze za pravo da oni dovedu desingiricu da mu objasne kako on loše utiče na društvo. Hajde pogledamo. Da, inače li morate odnati, bukvalno sam došao iz Amerike, znači nisam stigao da ne namestim mikrofon. Ovo je od državnog značaja da ja snimim klip o ovome. Vi ne bi sutra normalno mogli da nastavite život ako ne saznate ovo od mene. Razumete? Ako cenite to, kliknite subscribe i da pređemo na klip. Upućen sa situacijom, izlazi snimak dva repera kako udaraju patikom fana po glavi. Tekstovi su im kritični, uključuje se gradonačelnik Banja Luki i zabranio im nastup. Jedan od repera odgovara gradonačelniku, nacionalni dnevnik se uključuje u to i govori da ih on ponižava i sve kulminira ovim intervjuom na Informeru. Inače, gradonačelnik Banja Luki i desingirica su isto godište. Kakva dva životna puta? U tebi se bore dva vuka, ono, jedan uljudan, nalickan u odelu, drugi... Pa desingirni! Okay. I valjda su Informeru mislili da ovo dobro pošlo, da su mu postavili zamku. Intervju je počeo s njih troje i svakih 10 minuta je upadao po još jedan i na kraju bilo njih šest protiv njega sam. Nisam tačno siguran što su hteli da urade, ali šta god da su hteli, mislim da nije ovo. Znači, ovaj cirkus oko ove patike, kao da je to dokaz da društvo propada, je najluđa stvar koju sam ikad video. Ne baš, ali u poslednjih par meseci. Malo sam ga prehajpao. Vas ću kasnije zašto. Da pređemo na najjaču stvar koja je izašla u Srbiji u proteklih mesec dana. Od jednog dela publike je obožavan, nijednog dela. A ja sam šokiran sada prvo što mi upada u reč dok kadar nije na njemu. Sad, realno, desingirica ovde jeste nekulturan prekida, upada u reč, dere se ovo on, ali, bret, šta zaslužuješ kao novinar Informera? Da li zaslužuješ više? Da li možda budeš šokiran? Da, tako izgleda. Ja sam šokiran, ali šta ovim ljudima da kažeš, bret? I ovako me znaju. Prvo, dobar dan. Dobar dan. Jel tako? Ali već smo se ispozdravljali. Gde smo se ispozdravljali? Pa tamo, bajo. To publika nije videla, a... Mislim da je ovo dobro pokazuje stanje uma njih dvoja. Znači, ako publika nije videla, nije se desilo. Znači, ovaj novinar je sad u ulozi, kao svi oni. Desingirica je desingirica, lutko p***. Da vlada zaista neki red, sada nisam ni ciničan ni ironičan. Dovoljno sam se šokirao što si došao u japankama, u kratkim pantalonama, na televiziju. Priča tonom patrijarha, kao da je u crkvu došao, kao da je došao u neku prestižnu TV kuću, znaš ono RTS, HBO, ovo ono, a ne u WC šolju srpskih medija. Kao, kako si mogao na Informer da dođeš u japankama? Pa čak i s**lja kad smo ugostili je došao u cipelama. I sad, da su ovi ljudi normalni, ti realno ima stvari zbog kojih možeš da ga kritikuješ, da smisliš neka pitanja, tekstovi su ti takvi, šta ovo treba da znači, blablabla. Možda se priča o tome, ali ovi novinari, ne zna se da li su oni gluplji ili pitanja koja postavljaju. Jer imaš kontakt s očima, s momkom iz publike kom nogu stavljaš na glavu. I dešava se ovo. Čekaj, ja moram malo da se pomerim. I dešava se ovo da... Znači, stavljaš dečku patiku na glavi, reakcija ovog novinara, na Informer, ima ponovim hiljadu puta. On je šokiran stavljanjem patike na glavu. Mora da se pomeri, kao... Znači, faktički traži vodu i šećer da bi se snimio koliko je to šokantno. Gledam sad u editu, lik se pokriva kao monahinja kad joj neko da kompliment koliko je šokiran. Za sledeću emisiju u kojoj vratno intervjuša pa neće mu trebati voda i šećer. To stoji u mestu. Šta, toga nije bilo i 10-20 godina unazad? Bilo pa nije bilo, izvini, ne, molim bilo te, je, ba, da izvođači... Bilo je gorih stvari, brate. Šta je? Isu, ja se s ovim slažem, ono, nije... Ne znam, brate, ljudi, kao da sam u Matrixu. Kao da nikad niste vidjeli nekog pijanog negde. Meni je to u glavi sad. Ovoliki nivo šoka ovog voditelja. Šta je gore od toga da ti publici svojoj daješ svoje noge, da oni ližu, mirišu, daješ im čar... Još nisam vidio da ližu. Udaraš ih glavo, udaraš ih patikom u glavu, pritom to kažu krsti me patikom. Pa mislim, znaš, ono kao malo je,
možemo da pričamo stvarno i da se šalimo, ali ozbiljno kao, znaš... Ja sam brda realan, znači, ne možeš da kažeš da nije i pre 10 i 20 godina bilo je i gori stvari. Na šta je fora? Šta je gore? Ovoj čovjek, neironično, pita šta je gore od toga da gađaš ljude patikom i čarapom. Ne znam, i sad ovo iz glave neki random primar, ali možda samo da dovedeš s**lja na emisiju. Kao, jao, bez majice si. Kuku, bez majice nastupa, tetoviram, jao, šta je gore? Znači, na Travis Scottovom koncertu ove godine, ove ili prošle godine, umrlo 10 ljudi. Šta je gore? Umrlo je 10... Air Maxom ih udara po glavi. To je, ne, to je gore. To je... Patika kad dotakne čelepenku, to je znak Antihrista. Vrlo strastan, ja tebe sada pratim i sve, to je sve meni to jasno. E, a zato je razlika... Jesi ti pričao sa nekim stručnim licem bez uvrede, šta je to što tebe tera da ti svoju publiku udaraš patikom u glavu? Koju ja potrebu imam da pričam, baš sa... Kao, bez uvrede, ali kao, da li si bio u lazi? Bez uvrede, ali da li piješ lekove za šizofreniju? Bez uvrede. Ja sam srećan liče to što radim. Ja, meni je super, ba. I što bi ja pričao sa bilo kojim stručnim licem kad mi je super? Ali utičeš loše. Kad je Kako utiče loše? Kako njegovo udaranje patikom utiče loše? Na ljudima koji to hoće. Molim te, daj mi primer. Ideš kod stručnog lica da pričaš, ne ideš, ba. Pa, ako kad ideš na more i lepo ti na plaži, ja mora da zovem stručno lice, bajo, lepo mi na plaži, kao, čim pa, je lepo, kada bi mi na plaži da... bilo lepo tako što bi polivo ljude oko sebe, gazi, hladnom vodom, sigurno bi se obratio... Šta? Ako bi bio, recimo, na plaži i uživao i činilo me srećnim da ljude polivam hladnom vodom oko sebe, verovatno bi potražio pomoć stručnog lica da mi kaže zašto ja imam potrebu da polivam ljude oko reci, sebe. Evo sad reci, evo ti polivaš bajo hladnom vodom ljude. Da. Ovo čovjek mi deluje kao da se dugo bavi novinar. Znači, 20 godina, osedeo je koliko se dugo bavi. Je li moguće da daje ovako glup primjer? Cijela pojenta je da na nastupu nisu deca i da tu dolaze voljno. Zato nije isto kao da ti polivaš neke nasumične ljude. Jel to nuklearna fizika da se shvati? A to što će sledeći koji bude poželao da bude uspešan, a koji bude gledao tebe, morati da ode korak dalje. A šta ćemo da mirišemo i čini će da nas gađaju izvođači posle patika, čarapa i nogu? Dobro, gledaj sad ovo. Pogledaj, gde je kamera? Molim te. Gleo, jel se osjećaš ugroženo? Molim? Jel se osjećaš ugroženo? Osjećam se jako neprijatno. A to ti kažem, Liče, pa nisi zvao obezbeđenje, bajo. Pa što se osjećaš ugroženo, niko ne izvadi u pištolj, prijatelju. A zamisli čarapu, brate, čarapu, ono... Jer kapirate vi šta pričate, ljudi? Ja kapiram. Ovo je otišlo sve, bajo, ne zbog mene, što je najjače. Znaš ti kako ja posmatram celu situaciju i sve ove ljude, bajo? Znači, ono, veruj mi, kako posmatrate mi mene, ja 300 puta gore. Znači, brate, da ste vi ludi, bre, Liče, alo, ja lupam ljude, čarapam u glavu. I to ono kao, pričaju ljudi, znaš, kao, zavisi to, ljudi, bre... Desinginica jeste lajsna, ali je najnormalniji u ovom razgovoru. Meni je isto ovo u glavi, brate. Znaš, zato što ti realno oksinovan, ti možda kritikuješ neke stvari kao tekstovi ovo, ono, šta pričaš o žena, blablabla. Ne, kao, čarapom gađa ljude, kuku, kuku. I svi su u tom fazonu, znači, od Instagrama, YouTube-a, dnevnika, vesti, svi su u tom fazonu kao kakvo ponižavanje, ovo je propast društva. Čitam, gledam, ja mislim da sam lud. Mislim, po komentarima vidim da se ni vi ne slažete sa mnom. Ovo se zove moralna panika. Znate koja je realna reakcija na ovaj snimak? Nije normalna, ja se slažem, nije normalna snimak. Ali realna, proporcionalna reakcija je Miroljub Petrović kad reaguje na Jovanu Jeremić. Znači, ono, ovako. To je nivo reakcije za to što se dešava na ekranu. Ne dnevnik, ne gradonačelnik Banja Luke, ne komisija informera. Za to, razumete? Zašto kažem da je moralna panika? A sad ćemo počitam na brzinu. Vi mi recite ili ima smisla. Moralna panika je fenomen kada društvo reaguje intenzivno na percipiranu pretnju koja se često smatra nesrazmernom u odnosu na stvarnost te pretnje. Moralna panika često počinje identifikovanjem određene grupe ili ponašanja kao preteće za društveni poredak. Grupa ljudi koji su ovi koji idu na nastupe i desingrice i pljuvica, a ponašanje je udaranje patikom u glavu. Pojednostavljeno predstavljanje problema. Ovo mi ovaj voditelj i ova voditeljka koji 30 puta ponove da ponižavaš decu. Zato što ta deca pričamo o deci. Da kažeš da deca čarapu tvoje deneve, deca si ti radio kao dete na tu decu, što ta deca ti ponižavaš nečiju ja decu. Imam. Kad se tebi to javilo da ti udaraš decu? Koju decu? Deca, kad ja nisam deči izvođač, ja ne nastupam. Dobro, na mestima za decu. Na mestima za decu se ne prodaje alkohol, na mestima za decu, znači na mesta na kojima ja nastupam se ulazi sa ličnom kartom. To je to, mnogo je jednostavno. I on ima savršenu kontru ima. Realno njega slušaju deca, ali na ulazu kluba alkohol se prodaje, proveravaju se lične, to je to. Ne može sad, šta će onda sada radi? Šta da radi? Nije na njemu. Šta treba kao? Pevi kao, a sada ajmo redosledno da svi JMBG diktiraju. Na
na sceni direktno, pa ću da vas udarim patikom. Kada mi iziktirate JMBG, onda mogu patikom da vas udarim po glavi. Džabe, znaš ti koliko ja količinu ljudi imam koji mene voli, to ne možeš ti nikad da okupiš u životu, to ne može gradonačelnik da okupi. Pa ja se nadam da te ljude koji tebe vole neću okupiti, jer stvarno ne želim da me niko nikada tuče patikom ili bilo sa čim. Ja ne znam, je li ovo toliko komplikovano? Ti nećeš, ti ne dođeš. Ja neću da me proziva komičar, ja ne odem na stand-up. Znači, nisu deca i ne ponižava ih. Znači, to je tebi ponižavanje, njima nije i to je tačka. Ali Mari, oni nisu svesni da ih ponižava. E, i sad, ja sam s Kevom pričao jučer i bilo je fazon, nakon ovog Informer intervjua, mislim da je on u pravu, ali opet jeste ponižavanje. Ja kažem, tebi. Tebi je ponižavanje, ti ne dođeš tu. I onda sam mi dao primjer, mene kad sam išao u New York i bio sam na fazon 10-7 nastupa gde dolaze komičar. I sad pravilo je da ti kad sediš u publici, ako si prvi red, pogotovo, komičari će pričati s tom, sprdaće te, ismejavaće te, a ja, mene to radi i ima dosta materijala, tako da namjerno sedam u prvi red i pričam s njima. Well, did they have pandemic in Serbia? What did you pick up? Any new hobbies? Every year is pandemic in Serbia. Every year is pandemic. That's very sad, sir. Sad, ljudima, ti ako nikad nisi vidio stand-up, tebi to može da deluje kao da on mene ispeva i da me ponižava pred drugim ljudima, ali mi se u stvari međusobno sprdam i svi se smeju. Mene da pitaš da li me ponižava, ja bih rekao ne. Bilo koga u tom lokalu koji se smejao, rekli bi ne, zato što znaju šta se tu dešava. Tebi je možda ponižavanje, ti to nikad ne bi uradio. Ne moraš, ali ne ideš na stand-up. Kapiraš? Šta je problem? Reakcija javnosti ili vlasti na precipiranu pretnju je često nesrazmerna stvarnom riziku ili štetnosti. Jedan kroz jedan, znači. Reakcija javnosti, to smo već rekli, znači došlo je do vrhova samih vlade. Šta čovekovo udaranje čarapom? Koji je ovde rizik? Šta će se desiti ako nastavi da ih, citiram, šije patikom u glavu? Bajo. Neki potres mozga, ne znam. Spirala tišine. Osobe koje se ne slažu sa dominantnim stavom često ćute zbog straha od osude ili izopštavanja. Što je pokušano u mojim komentarima, ali ja ću uvek da iskenjam ono što osjećam. Jer imam taj teret bivanja uvek u pravu. 5. Stručnjaci. Tokom moralne panike često se pojavljaju stručnjaci koji tvrde da razumiju pretnju i kako je rešiti. Stručnjaci u ovom slučaju prva petorka Informera. 6. Usmeravanje ka akciji. Postoji naglasak na potrebi za hitnim merama kako bi se suprotstavilo percipiranoj pretnji. U ovom slučaju zabranjivanje nastupa u privatnim lokalima ili ono javna ova hajka i sve to. Ja ovo čitam i meni sve ovo jedan prema jedan se mapira na ovo što se sad dešava. Jer grešim. Imam osjećaj da će za par mjeseci ili godina kad sve ovo spusti da ljudi gledaju i budu fazonu čekaj bre. Sve ovo zbog šta? Čarape. Šta? Ja ne držim neki obrazovni program, brate, razumeš ono... Izvinjavam se, znaš... imamo specijalnu... Zdravo, ja sam koleginicu. Morala. I sad, ovde, kao, na tom američkom brunju kad se tuče njih 5 na 5, pa kao dođu ovako, bace 5 i zamenjuju se u ringu. To ovde počinje. Intervju počinje sa Desingericom, završava se sa 7 novinara Informera oko njega. Evo vidite, ovaj lik ustaje. Dejan Ukljaj. I ona seda. Sad će onda pokušati, pošto je ovom liku istrošio helter. Ja i želela da uđe u studio, verovatno da ti postavi neko pitanje, ona iz političke rubrike. Dejana, bravo. Poštovanje. Mislim, poštovanje. Kako sebi dozvoliš da budeš ovako retardiran kao novinar? Ne možeš ovo da radiš. Znači, ovo mogu ja da radim. I opet bi bilo, ja mogu kažem poštovanje, mislim poštovanje. On je reper, on može ovako se ponaša. Ti si kao novinarka iz politike. I ti si u fazonu, a poštovanje, mislim poštovanje. Ti si novinarka i spuštaš se na taj nivo. Ne možeš da morališeš i da radiš to isto. To ne funkcioniše. Ovo je vjerojatno spremala kao, ima da mu kažem poštovanje, kao mislim poštovanje. Tebe, glupane. Ajde malo da se unormalite, malo se vratite u orbitu, pošto radite za jedni Informer. To je prva stvar. Druga stvar, ne nastupaš u igraonicama, ali ti si neko ko je u javnom svetu i ko treba da utiče na tu omladinu. Ovo se zove, sad ne znam kako se kaže na srpskom, pomeranje mete. Znači njihov početni argument, ovo je loše, pa onda bilo ovo je loše za decu, pa onda ovo je loše... Pa onda kad su bili u fazonu, aha, ne dolaze deca, ali ti utičeš na decu i onda, znaš, svaki put kad ti njima daš kontrol, oni pomere dalje argument. Cela poenta, kao što sam rekao za South Park, deca gledaju South Park, iako je za odrasle. Ja sam gledao South Park, imao sam 12 godina. Ne možeš sad ti pisima South Parka da govoriš da oni ispravljaju svoj rad zato što ih gledaju deca. To onda treba neko drugi da im zabrane. A i šira poenta je realno. Ti ako si normalan, ako si normalno odgajan, imaš normalne roditelje. Ja sam slušao Eminem kako peva, kako je kidnapovao svoju ženu i ubije. Gledao sam Jackass gde se ubija. Ja sam bio prva generacija koja odlazila na internetu. Gledao sam svakakve bolešte, znači bolje da ne znate. Ali bio sam svesan stvari. Mnogo, svi koji ovako koriste decu argumentu, koriste samo kad hoće da prozivaju, nemaju ništa drugo. Kao, ali deca kao, a sad razmišljaš o deci, a ne razmišljaš ranije, nego samo kad treba nekog da prozivaš, onda ti kao sad razmišljaš o deci. Dođe je Desingerice na Informer, kao da se popravi stanje dece, kao ovo što sad uveli da ne možeš da ideš u srednju školu u trenerci. Kao da. To je početak školske revolucije u Srbiji.
to. U tom žbunu grmi bulj. Dok ga Desingerica patikom nije krstio, ovaj lik bi verovatno postao gradonačelnik. Nakon ovoga može postane samo novinar Informera. Mi dajemo prostor osobi koja udara patikom. Ja sam prva za to da ti se zabrani da gostuješ bilo gde u Srbiji, a da, u okolini trebaju neki drugi. Dobro. I to bih jako volao. Ali zna da se zove 10 puta da dođem u emisiju, molim. Ja nisam zvala. Gas. Oni svi znaju šta sam ja svima njima rekla. Istina, brate, u Kenjoj. Znaš, ona bi zabranila nekom, zabranila njemu što udara čarapom, ali ne silom. Znam da se ponavljam, nemojte, hoću samo da vam pokažem apsurd ove situacije. Ljudi, njih je 5. Oni su organizovani intervju, imali su priliku da ga usiru, da pripreme pitanja, da ga baš ono sačekaju. I ovo su najbolja pitanja. Ovo su, no, aha, rade za info, a da. Za meni ćete Kia. Moram da kažem. Šta moraš? Evo, dolaze dve nove za američko ruvanje za mene. Znaš, su u produkciji bili pošalji kao John Cena. Ovo su otovo kontroli pošalji Undertakera. Undertaker im je... Sad kad bi ja se izula... Dobro. I udarila te po glavi, bi se ti naljutio na mene? Sad, ovo je u njenoj glavi. Ovo... Zna se, Belela je gradila i bilo fazno, sad ću da ga pitam i sad ću da ga usirem. Ovo je smislilo. Najveći IQ u Informeru. Pogledajte kako se ovo završi. Ne bi što, ajde lupi. Ajde. Da. I sad. On kaže, okej, meni ne smeta, lupi me. E, ali vidi, ovo je protiv mojih načela. Šta protiv? Ko te pita, brate, što se onda nudiš? Ja ne znam, je li ovo toliko komplikovano? Znači, to je protiv tvojih načela, ti ne odeš na koncert, ja ne znam. Ovi ljudi kao da imaju 12 godina. Ovo je kao ono dete, brate, kad mu ti kažeš zašto je nebo plavo, pa zato zbog kiseonika. A zašto? Pa zato što je u vazduhu. A zašto? I tako ide. Zašto? Nisi nas demantovao, samo si neprijatan i nekulturan. Uopšte nas nisi demantovao, naše stavove. Ali ja se ne svađam sa tobom, ja ti samo argumentovano iznosim da nisi u pravu. Ništa nije argumentovano. Sve je ja se osjećam. Ja mislim, ja ovo, ja ono. Ne. Držim ovo u ruci, razmišljam da li da te udarim, da li ću ja tako da pljunem na samu sebe. Da, ja ne mogu, ovo je komedija, ljudi. Ova žena drži patiku, ima egzistencijalno pitanje. Udariti ili ne udariti, pitanje, da li ću da pogazim na sebe i moja načela. Šta pričaš, bre? Šta? Imaš decu, bre. Evo, šta je fora celog intervjua? Oni su, Desingerica, čak i da se ne slažem s njim, barem je iskren. Priča ono što iskreno misli. Ovi ljudi su svi fake. Oni kreću iz toga, on je loš i ne mogu da promene svoje mišljenje zato što su došli ovde da morališu. A morališu oko tako glupe stvari na jebenom Informeru. Ja ne mogu da verujem što je da. Znači kao, patika, da li ću ja pogaziti po sebi? Razmišljaš kad držiš patiku, ne razmišljaš kad se prijavljaš da radiš na Informeru. To tad ne razmišljaš. A razmišljaš kad uzmeš patiku u ruku. E, bravo. Bravo! Nije Mario samo zbog patike. Svi reperi imaju ovakve tekstove, zadnjih 40 godina. Tako da, realno, jeste samo zbog ovog klipa gde on njih udara patikama. Zašto je ljudima bilo toliko šokantno? Aj sad da odzumiramo nakon svega ovog, nakon mog prvog i nakon mog drugog klipa. Objektivno, budite bez obzira šta mislite o meni, o Desingerici, o Informeru. Ja mislim da će ljudi ovo za 5 godina gledati da će padaju na dupe. Da se aktivirao dnevnik, gradonačelnik grada i cijela Informer postava oko ovoga. Tako da šta vi mislite, da li se vaše mišljenje poklapa sa jedinim ispravnim, koje je naravno moje i veoma veliki teret mi na leđima. Napišite u komentaru, kliknite subscribe da bi stigli do 500.000 subscribera, a preko sutra ide još jedan klip koji je regularan, ovo je bio meze, ovo je samo cijela situacija mi je ono, hoću da ovo ostane kao ono pečat da gledate za 2 godine da vidite. Tako da, kliknite ovdje da gledate moju prvu reakciju na ovaj ceo fenomen i vidimo se preko sutra. Studiju. Ti si fake, na primjer, sad zato što si izdula papuču, a ne radite. Znači, ja ti sam ti samo te rekao da ja to isto mogu da uradim. Šta neću da budem? Nikad nećeš biti gas.